U današnjem videu prelazimo 1500 km ukupno, potrazi za novim autom, možemo krenuti. Pogledajte kako izgleda napolju, zaveo je snijeg, malo. Tata ko vozi, jel vozim ja ili ti? Jesmo iznajmili pilota. Prvi snijeg, pokrio je Benz, ljudi. 12.12.2022. Vjerojatno se pitate zašto putujemo ljudi u 2 ujutru. Ne putujemo u 2 ujutru, nije na 5 ujutru. U sobi mi je bilo plus 25, sada čistim tatin snijeg. Vilica ljudi da radi ako tetetetet. Ne možete da poverujete da S klasa ide skoro 350 na sat, stigli smo za 20 minuta, kako smo uspjeli, tato? Već smo na granici sa Mađarskom. Ubacio sam u avio mod, samo S klasa ima. Da, sad vidite, stigli smo na granicu, ide Mađarska pa Austrija. Polako sviće, kao što možete vidjeti na drugoj granici smo. Pošto će danas kad stignemo u Austriju gledati različite auta, za ovaj video će nam pomoći Car Vertical. Preko njega ćemo provjeriti auta, da li su ispravno, da li nisu kradena, da li nisu ranije bila čuknuta možda. Pustit ćemo ljudi nešto da pojedem. Forinta je slaba, pa pogledajte ovo, 1300, pa kao izgleda je puno, ali u stvari to nije. Pa ću uzeti ovaj sa jajima. Jajima vjerovatno stoje nekih 30 dana, tako da bit će dobro sve. Izvinite, pokvareno su vam jaje. Srbije, ovo mnogo skuplje, znači ove kobasi. Iskreno smo posle ovih nekih 200 km tata i ja ogladnili, tako da sam ja uzeo za sebe neki mali doručkić, vidite ljudi, čisto da bi nešto malo prezalogao. Tata, baš sam ogladnio, ali stvarno, ti nećeš ništa sem kafe. Ja ću ovih pet. Vidiš šta dobijemo bombonu. Pa nećeš ti duet. Gde žuriš? Stižemo u 4 kad padne mrak. Žurimo ljudi, ajde. Radim 6 sati na istanziš iz auta, nema ni pišanja, ništa. U Srbiji ovog nema da ti dobiješ kafu, bombonu, mleko, šećer, sve za 100 dinara. Ljudi, inače, ove kobasice, znači sad ćemo ih provati. On košta ljudi 500 dinara ili 500 forinti ili vam ga možda stoji neki dinar. Ništa, ako neko zna koliko ovo košta u Srbiji, ja mislim da je čak oko 250-300, znači ovdje je mnogo jeftinije. Poneo sam ljudi, strpao sam u džepove 7 šećera, kao pravi Srbin kad dobiješ nešto besplatno, samo guraš u džepove, brate, šta god daje i da je sirće, ti ćeš to svakako uzeti. Nesti zero, ljudi moji, znači to je bez šećera, ovo nisam još vidio u Srbiji, dobar je ukus, normalno. Znači, kao što možete vidite, nalazimo se u Budimpešti na najvećem autoplacu ikada, znači pogledat ćemo neki auto za mene, pogledat ćemo neki manji auto za tato. Mečka, eto, zna se da je jedno 3000 euro, da vidimo koliko je. 14 miliona! Forinti. Da, Forinti, dobro. Dobro izgleda, brati Mercedes. Kakaj ti je to jakna? Juni Team Auto Alcast. Znači, automobilski delovi. Uuuu! Delovi za auto. Šta ovo Mercedesu, koji deo fali? Ljudi, mislim da mu fali mnogo u glavi, tako da... Ajmo dalje da vidimo, znači sljedeće auto. Tata, sad ćemo, hoćeš da nađem tebi neki auto. Ajde. Kamper mi treba, evo ovo da sljedećemo. Pa da, mi bi bili jedini na Balkanu koji to radi. Zamisli, stvarno u kamperu da živimo, ljudi moji. Pa da, i putujemo. Zamisliti. Mi pak u drugom gradu. Evo, kod Irvasa je bio. Biska avantura 2018. 45 dana. Wow, on je bio neki avanturista. E, ali ovo nema cenu, jel? Ne piše nikad cena. Znaš koji je jako dobar za tebe? Ovo je pored nas. Ovo je pored nas. Jel se sviđa, dobar je? Hyundai Caravan. Pa da, da oborim zadnje sedište, ima mesta. Za šta će ti zadnje sedište da oboriš? Za šta će ti mesto? Pa nešto da se radi u njemu, da se prevozi neka roba. Ljudi, na autoplaci ima svega, ima, brate. Ajde da proverimo kakav je ovaj auto. Znači, ovdje se nalazi broj šasije, kao što i sami možete da primetite. A sada ćemo... Jel ti se sviđa, tata? To je najbitnije. Ovako mi ga kupuješ. Jel, hoćeš stvarno da ti kupim? Ajde, zaponajte, nek pakuj, zaponajte. Ja ne znam da li ste vi vidjeli u stvari koliko ovdje ima automobila. Ovdje ima neko oko 1000, meni se bar čini. Jel neko oko 1000? Pa ima oko kilometar je dugačka. Ovo nije autoplac, ovo je autopijaca. Ali nema nigde nijedan kupac ni prodavac, mi smo i... Pa da, dosta, mi smo dovoljni. Ajde da ukucamo, znači ljudi, da proverimo preko Car Verticala da li je ovaj auto dobar. Ukucamo ljudi broj šasije koji ste upravo vidjeli. DC8-1. Evo ga, našli su Hyundai i30 se zove. Da vidimo da li odgovara onome što je na papiru napisao. Proveramo sad ljudi preko aplikacije sve države. Realno, ja bi uzeo uskoro neku drugu mečku. A nju ću isto ovako da proverim. Znači, pogledajte, prodali su Mercedes. Imaš 5 miliona njih. Ako nas nogli si onako slabo, zato sam došao ovdje. A za nekoliko sati bit ćemo već u Beču. Zilazimo da proverimo sve. Za 24 sata obiđemo celu Evropu. 6 miliona kilometara. Zahvaljujući samo S klasi. Da smo sa A klasom. Tate, izvređu A klasu. I kao što možete vidjeti, izveštaj je spreman. Ajde da vidimo šta se krije iz ovog auta. Nije krađen, nema nezgode, taksi, nije bio, nije nikad bio oštećen. Aplikacija kaže da je Hyundai brutalan, tata, kupi ga odmah. Naravno, provjerit ćemo detaljnije da li ovaj Hyundai i30 imao u bilo kojoj drugoj državi nekakve nezgode
pošto je svuda to već definisano, tako da ja stvarno ne vidim ništa, sve štiklirano za sad, jel tako? Tu su i stavke na koje bi trebali da pazimo ako budemo kupovali ovaj auto. Proverite recimo da li je napuknuto staklo, zanimljivo. Ajde pogledajmo još neki, ovo je dobar za sve. Ovo je drugi auto koji je isto dobar za tatu, ovo je Honda, ono je bio Hyundai. U, baš je modern. I tata, znači da li ti se sviđa tvoj novi auto koji ti kupujem? Ništa mu ne fali. Pa dobar je, da. Samo maska mu otpala i hladnja. Ljudi, da ukucamo i da proverim. Da li je oštećen? Znači vidite sa moje leve strane, sada ćemo da ukucamo broj šasi. Čuo sam, Honda Jaz je u pitanju, tako da ćemo sada pretražujemo. Tata, znaš šta sam čuo, evo dok tražim? Hteo bi da kupim udaren auto i da ga u Srbiji popravim. Jel bi mi onda jeftinije izašlo neko nečo? Da. To do sad, tati, nisam rekao dok nismo došli ovdje, ali stvarno bih hteo možda to da probam. U Srbiji neko da ga skarabuđi za 1000 evra i bukvalno da bude dobro. Znači sviđa ti se Honda, ajde da proverimo šta je se desilo pa da je popravimo. Znači ajde da pogledamo izveštaj da li auto udar. A, Car Vertical svašta ima ovoj Hondi da kaže. Kao prvo, imao je oštećenje, ajde da vidimo gde, tačnije nezgodu. Provodio je vreme u Finskoj, vlasništvo je promenjeno, registrovano, joj. Ponovo je prošao tehnički, kasnije je bio udaren, ali ne zna se gde, kao što možete da vidite. Mislim, auto je jako malo vožen, ima svega 50.000 km. Uterat ćemo ga ovih dana. Pogodite u komentarima čiji je ovo auto, ljudi moji, ja neću ništa da kažem, znači da li vas podsjeća na nečiji auto, ljudi moji, i košta 1.000.000 evra, tačnije 1.000.000 forinti. Pogledajte vi ovo, ljudi, GLA, znači je sličan moje A klasi. Stigli smo konačno u Ameriku, kao što vidite iza nas je. Ne, ja ovakav nisam vidio još u životu. Pogledaj kako, tačno bi se kopao i vozio. Još ovdje ima neka lepa Indijanka. Taj auto nikad nisam vidio, tata. To je R klasa, jako redak Mercedes. Pogledajte vi ovo. Ovo, pogledajte kakav je, znači ovo malo liči na B. Ovo ne izgleda kao da je udaren. 5 miliona, znači ljudi, 10.000 evra je 5 miliona. Tata, što si ti sad našao? Ajde, objasni mi. Videli smo Porsche, ali šta se desilo s njim? Pa, ukraden je, policija ga je zaplenila i čeka daljnju svoju sudbinu. A znaš po čemu se to kako može znaš vidjeti? Znači, policija ima svoje specijalne nalepnice, piše Render Police. Znači, sva vrata su mu blindirana. Pogledajte, ljudi, ovo ja nisam nikada vidio do sad. Sad ćemo da vidimo kad je ukraden i sve to preko aplikacije. Ne sme da se ošteti nalepnice. Znači, svega ima ljudi na ovim autoplacima. Pogledajte vi ovo, ljudi, kraden. Sad ne smijem da ga kupim, jel tako? A možda pod nekim uslovima. Moraš da provjeriš šta mu se dešava. Ovaj Porsche je užasan, ljudi. Znači, kraden je, a vidio sam i da je udaren. Znači, pogledajte vi ovo, ljudi. Bio u prodaju u Rumuniji, prošao tehnički, bio je na servisu, znači čim piše održavanje. I prijavljeno je da je u Rumuniji kraden, znači to možete da vidite iz priloženog. Kilometraža na 80.000, a bio je udaren sa prednje desne strane, a mi to nismo vidjeli, eto, to je baš zanimljivo, recimo. Piše i koliko je šteta, samo što mi ne vidimo je popravljeno i dovezeno u Mađarsku, to je zanimljivo. Tako da je od ovih 4 miliona vozila u Rumuniji ovo bilo kradeno. I ljudi, znači kao što vidite, piše da je vozilo kradeno, brate, znači ne mogu da verujem. Kako oni to sve uopšte imaju u arhivi, tata, meni nije jasno odakle im sve imaju. A mora, svi podaci se unose u kompjuter, u bazu podataka. Aha. Ja se osjećam kao neki detektiv s ovim, ali ozbiljno. Veliki izbor auta, ono što ja tražim su mečke, da ima puno izbora, nema nešto. Uglavnom su stari Mercedes, ja sam mislio da ću naći neki noviji udaren, pa možda i da ga kupim. Snimit ćeš posle kako se u Europskoj Uniji parkira. Da, baš se vidi se da smo iz Srbije došli. I evo ga, ljudi, znači najljepši Mercedes je ovdje. Kao što možete vidjeti, tata, šta mu fali? Malo mu fali ove lepe okice. Otpao mu samo branik ispod i farovi. Daj da ukucam da pogledamo na aplikaciju šta mu se desi. A koja je to klasa? Ovo ti je, i nazad je udare, vidi, ima rupicu na... Ja mislim da ovo E klasa, C klasa, S nije sigurno. Tata, znaš koja je klasa? E ili C? C, piše C, ajde da ga proverim. Znači ljudi, ovaj bi možda čak i kupio, jer C klasa je bolji realno od moje A, jel tako? Ako ga sredim za još 3000, koliko košta? No nema cenu, to je za džabu, to ne. Možda bi čak ovo i kupio. Lajkajte video ukoliko želite da ga kupim, zato što on ima više konja, ima tipa 200 konja, a mislim da nije mnogo skupio. I ti kad sredneš 201. Da, hvala ti. Ovo je zapravo prva mečka od svih udarenih koja mi se sviđa, a vi pišite dole kako vam se čini. Farovi su možda 1000 evra brani. Meni se lično ne čini glupa ideja da kupujem udaren, ali ako ću ga srediti. Blato nije, on je vozio kroz grad, nikam ga čovjek izgleda. Aj jao, vrati ljudi, znači ovdje svega možda se vidi, ovo u Srbiji nema. Tata je inspirativan, kaže tata, ovom nešto procurelo, bukvalno, možda je žensko, ljudi moji. I, ajde da vidimo izveštaj ovog automobila, ljudi moji. Imao je nezgodu, piše, ovo vozilo je bilo oštećeno. Godište je 2009. iz Mađarske, oštećenje 2018. Znači ljudi, 2018. udaren, koliko je prešao?
215.000, ovo je dobra kilometraža, iskreno da vam kažem, moja klasa je više prešla od ovoga. A po mojoj procjeni, koja je cena? Ajde da pitamo ljudi koja je cena, a tata? Piše da nam na popravku treba 400.000 forinti, koliko je to? 1000 evra? Tačno, 1000 evra. Samo 1000 evra, imam C klasu koji ima 200 konja. Mislim da sam našao zapravo sljedeći auto koji ću da kupim. Ja mislim da je ovo jako dobro, tata. Hoćemo doći sljedeći vikend možda da je kupim. A kako ćeš bez farova da vozim? Doterat ćemo i u Srbiji ćemo je srediti. Stavit ćemo farove od mog jugića. Može. Jesmo se dogovorili. Može, ljudi, znači, ajde, ja sam oduševljen ovim. Ladno piše da će šteta samo 400.000, brate. Ja ću razmisliti o ovome, ali stvarno bilo je nevjerovatno iskustvo ovdje doći i vidjeti sve ove automobile. Ti sačekaj dok ga ja isteram. Važi, ajde. Na parking placa samo. Ubiće nas. I to moja firma. Tvoja firma. Tati je čudno što je led u decembru, meni to nikako nije čudno. Ali baš je dobro galadio. Ljudi, ako se... Ujebe. Ljudi, ako se pitate da li smo iz Srbije, odgovor jesmo. Pored ovoliko parkinga svuda, pogledajte gdje je tata stao. Znači, on ga je utovario, ljudi, u ove free parking. Ali tamo zabranjeno parkiranje. Ne, tata je prešao igricu u sred Evropske unije. Zna se ko je došao iz Srbije, ljudi. Vi mi u komentarima napišite kako vam se sviđa ova C klasa. Vidite što sve kod nje može da se popravi. I bukvalno za manje pare, jeftinije od mog auta, mogu da uzmem auto koji ima više konja i bolje je klasa. Da li se tebi sviđa ideja? Da, naravno. Realno, na auto ne bi trebalo da dajem puno para. Mislim da je ovo brutalna ponuda. Stali smo malo na benzinsku pumpu, lajkujte ako želite da se zaposlim, da ovo radim na benzinskim pumpama. Čisto je staklo nego što vama čini. Ovo sve lijepo da se očisti. Nemoj samo da mi zamuljaš bez veze, nego lepo nije, to. Nije, dobro je. Kako budeš oprao, tako ćeš i snimat kroz prozor. Dobro je, ajde, pa će se vidjeti kad se osuši sve bele linije. A što si mi sad zamazao ovaj prozor tu i ostavio ovako sve zasvano? Čekaj. Jao. Sad sve pocurilo tu bez veze. Jel dobro? Dobro, ajde. Ja sam otišao, hoćeš sa mnom ili neće? Evo ga, ostajemo ovdje. A kroz celo ovo putovanje putujemo tatinom S-klasom, koja nije imala nikakve udarce, ništa. Znači, ovdje se vidi da je bilo prodavano 2020. 6. mjeseci, stvarno to je vreme kad je tata kupio ovaj auto, znači čak postoji i slika na oglasima, evo vidite, inače kilometraža malo veća, iskreno, znači S-klasa dobro ide za 350.000, evo i slika sa kupujem prodajem, znači pogledajte vi ovo, ljudi moji, cena je bila 3500 evra, ako nekog zanima za toliko je tata u stvari i kupio auto, S-klasa, 3.2 je motor, a ovo su fotografije kad je tata kupio automobil, piše čak i polovni automobili kao što vidite. Tako da to su slike našeg auta koji su bile niške tablice, a sada je Novi Sad, Ludgrad. Vijen. Tata, jesi čuo onu pesmu? Ljepotice, skače Ticevina. Alo, alo, zove Vijena. Da. Tata, ljudi, slušaj, javno, brate, i Buba Korelija. S klasa si, ljudi, drži, znači, hoće da poleti bukvalno. Zato sam ja stavio ovako, brate, u ležećem položaju. Uskoro smo na granici sa Austrijom. Ajde da stavim ove brze naočare. Tata, ima brze naočare, Lacoste je ozbiljna marka. Kako glupa granica, tata, kako je to granica? Pa ne, ali mislim, nema ništa, samo smo prošli kroz... A to je Schengen, to je online carina, razumiješ? Da. Kao čas na Zoomu, matematike. Republik Österreich. Österreich. Kaže se Österreich, ja sam učio u osnovnoj školi nemački, Österreich, reci, Österreich. Österreich. U Austriji jedna voda, košta 4 eura, ušao sam da kupim vodu, ali... Ne znam, piću sa česme, okej, otišao sam. To je klasičan Srbin kad dođe, brate, ne bi je preko. Ja sam 2 kitketa i vodu platio 10 evra. Možda bolje da sam u kući ostao narednih 20 dana. Ušli smo u Austriju, evo gledajte ljudi ovo. Sve piše, znači nije laž prevar, evo, jel piše sve na nemačkom tamo? Piše sve na nemačkom, dobro. A šta piše na srpsko? Šta? Kosovo je Srbija. Ne, ovo je u sred Austrije nešto najbolje. Ovo će svi na TikToku da objave. Piše nešto i na srpsko. Pa da. Šta drugo Srbi da napiše? Ljudi, kao što vidite, Luxemburger. Tata je ispričao i onaj story time što si meni ispričao za burgere. Ja ne znam da li je to istina. Kako je hamburger dobio ime? Napravljen je u Hamburgu, je li tako? O to... I ljudi u Hamburgu su jeli hamburger. Ne znam ja da li je to istina. To mi je sad onako wow. Nikad nisam čuo da je to neko rekao. Pa isto kao kod nas zove se Štivovic. Ceo svet zna Štivovic, pravi se od šljive, je li tako? Da, dobro, Štivovic je srpsko. Hamburg, hamburger. Kako Novi Sad, Novi Sador, burger? Pa nema... U Novom Sadu nema hamburger, jedu giras. Zašto nisam ja osmislio hamburger?
pa da ga nazovem Golden Urger. Evo, stigli smo, znači, ne znam ni gde smo. Tražimo ljudi neki autoplac. U Beču smo. A znaš šta je problem? MacBook mi se ispraznio, moram da dopunim telefon preko njega. Vidi, u Austriji su toliko ekonomični, oni ostave ovako da možeš tu da gurneš prste. Možeš i da se uštekaš, struja visoki napon. Pa nije loše. Da, da, besplatna struja. Trebalo bi da vidite pahulje kako idu i upala mi u oko. Znaš da imaš roze farbe, što sam ga... Ajde. Pogledajte ljudi, roza farba što sam ga prankovao. Pa ima na vratima, mi još sve ostali, nemaš da se skine. Nemaš da se skine, ozbiljno. Ulazimo na plac, ja ću mu reći, pošto vidim da rade ljudi, bro, youtuber, Srbija. Dobro je, veje, dobar je vibe, što bi se rekao. Ali dobra mečka. Ala, je loše ovdje autoplac, ljudi, ovdje je malo i loše, baš. Ovaj video je stvarno posvećen autima, lajkujte video ako vi bar malčice volite auto, evo ovu liku. Ladno, naš čovjek prodaje. Au. Pa jesi smijenio? Možda ga je ukrao. Vidiš, piše Jovanović, draga. Vien. Au. Volkswagen. Piše mu broj telefona, ljudi zovite ga. A nema zovite ga. Zovite ga. Dosti odmah u Beču, prvi čovjek Jovanović Dragan, pa nema mislim. Idemo za Nemačku. Pa da, to je to ljudi, evo obišli smo, ovdje smo vidjeli baš puno automobila. Austrija, Österreich. Yes. Alo, alo. Zove Vijena, brr. Pa što ovdje? Ovdje ubaciš nešto i ispadne korpa ili šta? Tu ubaciš kera. Na pumpi je voda bila 4 evra, 5 evra, ukupno 10 evra, 2 slatkiša. Ovdje 70 centi. Pa na pumpi kao da su kopali naftu, a ne vodu, brat. Pogledaj, 5 eura kilo svinjetine jeftinije nego kod Matijevića. Sad sam ljudi za TikTok snimio foru kao šta Srbin jede kad dođe u Austriju. Ljudi, tata je kupio, znači, samo najjeftinije leba, kulena, sira. Energy drink 50 centi, ove ostale stvari još 2 eura ukupno. Iz Bosne, a to je Šubeć iz Bosne. Brat, ljudi, kao što vidite i dalje pada, ne namjerava da prestane. Ej, ovdje mi je ona ženska s bicikla, kako dobro biciklo bilo. Pogledajte kako je praznična atmosfera, znači na Teslu stavljaju rogove, on je postao Irlas, kao što vidite. Može, možda i to je trotinete, kažem da treba. Može, aj. Garagi. Gde se vadi? Kaže se garage. Reci garage. Garage. Stavite, učimo engleski stavljeni garage. Ovdje pritisnem tiket, in je moment, a Brichter, koliko je na sat? 5,5 eura na sat. Stvarno. Da. Kaže mi da napravim poluokruž. 5,5 evra sat vremena parkinga. Sat je žao i toga, jel? Vidi ova Porschejka. Ljudi, ja sam rekao tati doćeo se slikam sa nekom znamenitošću, tako da slikat ćemo se kod ovog ovdje. U Srbiji ovoga nema, znači oni imaju ovdje malo grumine, kao što možete vidjeti po tom mi gazu. U Srbiji malo soli stave čisto onako da se, da ne polomiš noge kad izađeš napolje. Vidi, nešto tamo se deli besplatno. Uglavnom u Srbiji kad su toliki redove, vjerovatno nešto besplatno ili je... Ovdje ulje ili brašno dele u Beč. Ili je neki Black Friday, a ponedeljak je. Šta ovo ljudi može da bude? Kako se vrti u krug, ljudi moji. Jako lepo izgleda. Ljudi, znači stvarno je lepo i mislim da nismo testirali dovoljno automobila na Car Vertical, tako da ovo je ljudi sljedeći automobil koji ćemo da testiramo na Car Vertical. Je li dobro tato auto za Car Vertical? Koliko ima konja? Ljudi, preslatki su kao što vidite, mirni su skroz. Ovo građevina je prelepa. Ogromna građevina, prelepa atmosfera ljudi moji i svega i svačega ima. Ono što smo tate i ja kupili je za 7 evra čokoladu u obliku ključa i eksera, kao što vidite, ja jedem eksere, tata jede ključeve, tako da ćemo to kasnije probati. Ovdje čak prave, kakav ležeć policaj. Za pješake. Da uzborimo. Ovdje inače uživo prave, znači vidite neke čičagliše, tako da... Ako se pitate što smo uopšte došli ovdje iz Novog Sada, znači došli smo da jedemo Golden viršle, naravno i ja imam Golden viršle kod kuće, tako da vidimo kakve su ove viršlice ovdje. Tato, ćemo da pojedemo neke Goldenke, šta misliš, ali bi mogli? Ma naravno da cepimo ko baju jednu. Ali se vidi firma da piše stvarno to je... Golden viršle, da. Ne znam koje su cijene. Evo ovdje. Može za mene jedna zlatna kobaja. Frankfurter. Kod dog može. Ketchup može. Puno ketchup. Golden višle, jaa. I tu si otvorio radnje. Ljudi se pitaju odakle ti pare, a ti svuda po svetu imaš radnje svoje. Koliko? Ja ga pitao koliko, on je razumio ljudi. On je Srbi. Ovo sam platio ljudi 600 dinara. 5 evra, tako da. Ajde, cepi ga. A? Golden višle. Kakav je ukus, jesti svoju višlu. Dao se realno. Ovo je bilo baš potrebno. Vidiš što je najče, stvarno su golden, znači evo pogledajte, nema laži, nema prevera, pravo je tako. Ovo je najobičnija višla koju su mi naplatili, kao do
tri pakovana. Kod Matijevića 2 kg više. Pa to ti gažem, da. Dobro, ovo je malo vijet. Ja sam se oladio, znači uskoro ću biti na nuli koliko je hladno. Ljudi, kakav je ovo burek? Znači piše burek, ali unutra prodaju... Pogledaj ovo, mocrto, ne, kuglice, gde su, evo i gore. Kakav je to burek? To je slatki burek. Izvinite, može jedan burek sa čokoladom ako nije problem. Čekaj, kako gospođa ne razume srpski? To me čudi, sigurno nije iz Požare. Ceo Požarevac je ovde u Beču. Stvarno, ljudi, napišite da li ste odavde. Uzeo sam jedan čaj koji mi izašao 9,5 evra. U stvari dobijete šolju na poklon i ako nećete šolju, vraćaju vam 5 evra. Tako da jedan čaj od jabuke 4,5 evra. Ovo je stvarno nešto najskuplje. Vratit ću im šolju verovatno. Mislim, dobra je uspomena kao suvenir. Jer se ova znamenitost nalazi koja je na šolji tačno iza nas, ali vrate, ne, tata da vratim šolju. Vratim mu sa sve čajem, reci ni, ja sam puno pio, samo malo. Oni ovde prodaju suvenire, ali nigde ne piše Vijena, zašto bi ja kupio nešto što mogu da kupim kod Kineza u Novom Sadu? Znači evo vidite ljudi, bukvalno nigde ne piše kako se zove ime. Dakle sam ja to kupio, to je najbitnije kad kupuješ neki poklon iz neke države. Koliko je izašao parking? 11 evra za sat i po vremena, druže, ja ne znam što si da... I pitanje da će nas pustiti ja ću sam da pomerim šakom ovu rampu, pa nek me onda puste. Viš da neće. Uno momento, please. A evo. Sad je levo ili desno? Pa da sam ti rekao, kucaj sledeći glavni grad. Ne radi, ne radi. Idemo u Bratislavu, ljudi moji. Tu smo za 80 minuta. Izgubljen. Šta je? Ja sam pogubljen. Ma i mi smo izgubljeni. I'll be waiting for love, waiting for love. Prelazimo 3-4 sad i prešli smo. Evo ljudi, kao što možete vidjeti, stigli smo u centru Slovačke. Znači evo bukvalno, skroz gore piše Slovenska. Slovenska, Slovačka? Slovenska banka. Tata, hoćemo da pojedemo nešto. Ajmo. Može. Možemo da krenemo. Znači ljudi, kao što možete vidjeti, na natpisu piše da dobijemo 2 pice, kur kebab, fafafel, Pepsi gratis za 4,5 evra. Tako da dobijemo i kur kebab. Ulazimo ljudi odmah. Da, pojedemo taj. Ajde da ga izjedemo. Kebeb, kebeb. U kojoj ćeš ti tata pizzu? Pa tu sa kulema. Ovo su. Gdje smo? Da. Vidite ljudi, kad se priča srpski, sve se razume. Tata, što im ovo znači? Vstup zakazani. Mene ovo podsjeća kao neki zakazani nastup. Znači možda dolazi Zdravko Čalić vstup. I šta to znači? Pa isto kao kod nas. Zabranjen pristup, kod njih je zabranjen nastup. Ha, nastup. Zato kaže. Ovo su i tramvajki. Dobro izgleda. Hvala ljudi što ste pogledali ovaj vlog, ako vam se vidio ga lajkujte, subscribeite se. Ajde živjeli. Živjeli, živjeli, živjeli. Vidjeli ste kako sam na kraju testirao i tati na auto da vidite. Skinite Car Vertical koji se nalazi u opisu. Dole vam je Car Vertical link. Ukoliko kupujete auto, Car Vertical je najjača aplikacija, sve će vam pokazati. Idemo na 600 000 subscribera. Ljubi vas brat Gold i do sljedećeg videa. Zlatim brata, sljubi brat. Ćao se.